Danas ću podijeliti sa vama jedan posebno ukusan recept koji pravim već danima i ne mogu da prestanem da jedem koliko je ukusno. Za početak je potrebno da 400 g piletine stavite da se dinsta na malo ulja, a zatim ovdje uzmite jedno cijelo jaje, malu kašikicu soli i 100 ml tople vode, pa to sada sve zajedno sjedinite i dodajte 250 g brašna tip 500. Pomešajte malo sa špatulom dok se ne lepi, a zatim na jako dobro pobrošnjenoj podlozi i gore i dole, znači testo dobro pobrošnite i zamesite u glatku lopticu. Ovo je toliko savršen recept da ja mislim da ćete ga odmah isprobati nakon što ga budete vidjeli. Jako se čudno naziva, ali o tome ćemo u ostatku videa. Za sada uzmite ovo testo, pa ga sada kada ste premesili stavite u posudu i možete malo da sipate preko ulje, pa da ga pokrijete i ostavite 10 minuta. Meso se dinsta, ja ću u 150 ml sasvim obične vode da dodam malo paradajz pirea i to ću sve da pomešam i da ostavim tu smesu za kasnije. Vi naravno možete koristiti i paradajz sok ili ne morate uopšte, možete samo začine. Nakon toga dodajte i jednu glavicu crnog luka sitno iseckanu, pa to sad sve zajedno promešajte i sada ćemo začiniti. Dodat ću pola kašike vegete, odnosno suvog začina, vi možete naravno samo i so, malo mlevenog crnog bibera sa belim lukom i koristit ću začin za piletinu, to je mešana crvena paprika, vrlo malo, tek toliko, pa sve dinstajte na vatri koja je iznad srednje, znači dosta je jaka vatra i ostavite da se to sad sve zajedno izdinsta. Sad možete da prelijete preko i ovu mešavinu koju smo napravili ili samo da dodate još 150 ml vode kako vam je lakše. Pokrijete i ostavite da se dinsta, a mi ćemo da završimo sa našim testom. Ono je taman stajalo nekih 10 minuta dok smo mi pripremili meso. I sada ćemo ovako da izradimo glatko testo. Obavezno pobrašnite vašu radnu podlogu. Ne morate previše, ali tek toliko. Pa razvucite testo, jako je glatko i mekano. Ja ću ga nadevati sa 2 šargarepe srednje veličine koje sam izrendala. Mada ne bi bilo loše da čak imate i mladi crni luk, pa da onda jedan deo bude zeleni, a drugi narandžast. Ja sad nisam imala, ali eto predloga. Malo sam poslala sa peršunom i sa soli. I sad ćemo da urolamo ovo testo. Prilično je mekano i stvarno jako jednostavno i lako za rad. I mislim da će vam se jako dopasti ovaj način pripreme. Kada ste urolali testo, možete još vrlo malo da pobrašnite, nemojte nikako preterati sa brašnom, tek toliko da možete lepo sada da isečete komadiće. Ovo jelo je inače tradicionalno jelo jedne države iz Srednje Azije, u pitanju je Kirgistan. I otkud to, ja ne znam uopšte kako sam ja došla do ovog recepta, toliko mi je iskakalo sličnih recepata i ja sam onda pokušala da istražim kako se ovaj recept zove. I on se zove žatkan tu, ako sam ja dobro sada to rekla. Uglavnom, ako prevedete jelo, u pitanju je grba kamile, odnosno kamila koja spava. I sad meni je to bilo vrlo interesantno zašto se jelo tako zove, ali vidjet ćete u ostatku. Sada ćemo da dodamo još 2 srednja krompira sitno jako iseckana, zatim i jednu šargarepu iseckanu na veoma sitno i sve ćemo to da prelijemo sa oko 700 ml vode. Pa odgore da dodamo i ovo testo koje smo spremili. Sada je pravi trenutak da vam kažem zašto je to tako. Vidite kako ovo jelo izgleda, vi kada ređete preko krompira i mesa ovo testo, ono izgleda kao grba od kamile, barem tako oni kažu. I sada ćemo da pokrijemo i da ostavimo tako da se kuva nekih otprilike 20 minuta dok sve lepo ne omekša krompir kao i ovo testo. Ja ću pred kraj da dodam još malo svežeg peršuna. Kada ćete znati da je jelo gotovo, kada u potpunosti
se zgusne, odnosno ovaj sos postane dosta gust, ali kažem otprilike će to biti za nekih 20 minuta. Vi svakako pratite. Ja izuzetno volim jela od testa i mislim da ću se pretvoriti u testo ako nastavim ovoliko često da pripremam, ali to vam se govori o tome koliko je zapravo ovo jako ukusno. I sad ono što se meni još dopalo kod ovog jela je što možete tako lijepo da ga servirate i oni to upravo tako rade, uzmu jedan veliki tanjir i onda ovako sve zajedno posluže i stvarno izgleda veoma dekorativno i ako želite da nekoga iznenadite, onda vam predlažem da isprobate ovo jelo. Oni ovako jedu sa rukama pa sam ja to željela da vam demonstriram i stvarno ja sam oduševljena. Toliko je ukusno i zapravo ne mora da bude nužno sada ovaj saft od mesa, može svakako da bude i samo od nekog povrća. To je sada sve na vama šta volite, ali u svakom slučaju eto jednog divnog predloga da isprobate. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti jednako koliko i meni i svakako bih voljela da uživate u njemu kao i ja. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video, javite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno.